Početak uređenja trga Republike riblje pijace za sada je neizvestan jer mu prethodi projekat, urbanistička dozvola i naravno pribavljanje sredstava. Lepa ideja je da na ovom prostoru nikne podzemna garaža, a iznad zemlje nekoliko manjih objekata koji bi preko dana bili pijačni prostor, prema nekim procenama zahtevaju i do 6 miliona evra. Izgradnjom garaže smanjio bi se problem parkiranja u centru, što naši sugrađani svakako pozdravljaju. To ne bi bilo loše, stvarno, to bi bilo fino. Ako bi se to sredilo tako da ima, da može da se uđe, da se izađe bez smetnje, mislim da to ne bi bilo loše, verujte, ako uspe, ako se obezbede sredstva i to. Pa ja mislim da to dosta dobro, samo što će biti jako lepo kad bude sređeno, a bitno je investicija, to je jako velika investicija, a kada se napravi to će biti jako lepo. Pa mislim da bi to bilo dobro rešenje. Sad ne znam koliko će se para izdvojiti iz budžeta i koliko će to opteretiti građane, jel? Najave da bi ovaj veliki posao počeo sledeće godine u javnom preduzeću Parking Servis dočekuju sa nevericom, ali se raduju s takvoj inicijativi. Treba prvo napraviti projekat. Projekat će raditi neko ko je kompetentan za tako nešto, a onda kad kažem da je Parking Servis poslednji u nizu, onda u stvari posle svih radova, projekta, urbanističkog rešenja, novca koji treba obezbediti i na kraju dolazi Parking Servis kome se sve to poverava negde na organizaciju i na upotrebu i na dobrobit u stvari građana Novog Sada. Ono što je izvesno je rekonstrukcija parkinga na trgu Galerije koje bi trebalo da počne sutra, a Parking Servis će uložiti 4 miliona dinara. U lošem je stanju taj deo i ta podloga na trgu Galerija i mi ćemo uraditi asfaltiranje tog prostora, tako da ćemo, ja mislim, posle prvomajskih praznika, koliko očekujemo da traju radovi negde oko 3 nedelje, imati jedan lep parking prostor u samom centru grada. Posle Trivkovićevog i trga Galerije na redu je trg Komenskog, najavljuju ovom preduzeću.